Snoopy. Snoopy. I star dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Afera Ogrlica. Izvoli, Snoopy. Znaš, zaista mi je drago što vidim da vodiš računa o svojim stvarima i što svoju ogrlicu nosiš na hemijsko čišćenje svake nedelje. Ali to postaje preskupo. A i moraš mi reći šta da radim sa svim ovim vešalicama. Skupila se od pranja, ha? Snoopy, ali imam iznenađenje za tebe. Podigni malo bradu. Baš tako. Ovo je nova ogrlica sa malim zvoncetom, Snoopy. Izgledat ćeš mnogo otmenije tako. Prošetaj malo s njom, vidi da li ti se sviđa. I? Šta misliš? Ovo je veličanstvena. Siguran sam da će ti se svidjeti. I sa njom završavamo. Nema više kupovine novih ogrlica. Svidjet će ti se, moderna je, baš je opasna. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I star dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Akrobatsko spavanje. Izvinite, učiteljice, ako je moj kontrolni teško pročitati. Bilo mi je teško da ga napišem, jer sam imala nešto na stolu. Glavu. Da, učiteljice, sigurna sam da spava. Da je probudim? Moramo biti sigurni da uvek bude vlage i da je zalivamo svakih 3 sata ili češće. Budna sam! Odakle da počnemo? 100 novih reči za tumačenje? Nema problema! 10 strana iz istorije? Mi to možemo! Sve to za danas! Bez brige! Samo zadajte! Ne mrdajte, gospodine. Učiteljica objašnjava nešto. Pokazat ću ja tebi, Marsi. Sada moram da idem, gospodine. Dobro ću te srediti, Marsi. Da, učiteljice! Budna sam. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I star dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Auto Charlijevog tate. Dan nezavisnosti je gotov, a ja nisam zapalila ni jednu petardu. Tata mi je pričao kako su, dok su bili mali, imali petarde zvane ramfaluše. One su se palile sve odjedno. I onda su pucale. Bam, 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 bam. Imaš naviku da preteruješ sa detaljima kad pričaš priče, Charlie. Ali ipak, teško je naći nekog sa kim može da se razgovara. Pričaj mi o ljubavi, Charlie. Pa, pre mnogo godina je moj tata imao veliki crni auto. Kakve to ima veze sa ljubavlju? Poznavao je jednu slatku devojku. Ona se sa njim vozila u tom autu i kad god bi je pozvao, uvek bi joj otvarao vrata da uđe. Nakon što bi ušla u kola i on zatvorio vrata za njom, išao bi oko automobila do vozačevog sedišta. Ali bi ona zaključala vrata iznutra pre nego što bi on stigao da ih otvori. I tako on je mogao da uđe. Onda bi tako sedela, mrdala bi nosem i cerila mu se.
To je za mene ljubav. Ponekad se brinem za tebe, Charlie. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy! I start, dobri. Charlie Brown. Snoopy! Od Šulca. Autobuska stanica. Svakog jutra ista priča. Obuj cipele i idi u školu. Ne, ovog jutra je drugačije. Koristit ćemo vozilo sa posebnom namenom. Jel to znači da ne idemo u školu? To znači da ne idemo pešice. To znači da sada imamo školski autobus. I upravo ovde. Tu je stanica za vozilo sa posebnom namenom. Šta ako pada kiša? Tada ćemo čekati unutar stanice. Tamo nema televizora. Nema, ali najteže će biti izdržati pored sve te dece koje će vikati. To nije problem. Vikaću glasnije. Još nešto. Ja ću sesti pored mog slatkog majmunčeta. Nisam ja tvoje slatko majmunče. I pre bih na kolenima otpuzao do škole nego da sedim pored tebe. Sigurno će insistirati da ja sedim do prozora. Insistirat ću da sediš na krovu. Pa, krećemo. Prikazujete li filmove tokom vožnje? Ne? Ja se ne vozim ovim autobusom. Ja to ne mogu! Pa, hajdemo onda pešice. Imamo dovoljno vremena. Hvala ti na razumevanju, veliki bato. Ma ni ja nisam hteo da idem autobusom. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy! I start, dobri. Charlie Brown. Snoopy! Od Šulca. Aviokompanija. Neopozivo sam odlučila da ne idem u letnji kamp. Umesto toga idem u Hollywood. To mi više pristaje. Sad moram da idem. Letim As Airlinesom. As Airlinesom? Je li ovo let za Hollywood? A gde je nosač prtljaga? Kakva je ovo aviokompanija? Gde je moj sok od naranđe? I zar niko neće da mi poželi dobrodošlicu? Radije bih popila sok. Wow, mora da smo baš visoko. Ova kola izgledaju kao mali mravi. U svakom slučaju, let je za sad vrlo prijatan. Skoro kao da uopšte ne letimo. Pada kiša? Pilotu? Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy! I start, dobri. Charlie Brown. Snoopy! Od Šulca. Bacanje lopte. Vrlo je prosto, Snoopy. Ja bacim lopticu ovako. Onda ti odeš po nju i vratiš je nazad. Dobro. Ovako bi to trebalo da izgleda. Loptica je bačena, vidiš. Ti onda trčiš prema njoj skroz uživljeno. Uši ti lepršaju, a jezik ti landara.
doneseš lopticu potpuno razdraganu. U redu. Vidim da nisi baš oduševljen. Pa, da, na tako nešto sam mislio. Znači hoćeš da igramo fudbal? Za Minimax produkcija Studio. Tvoj pas nije nešto zagrejan za bacanje loptice. Ili možda ja ne znam reč koja ga motiviše. Pokušaj kolač. Snoopy. I stari dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Bejsbol. Napred, Charlie! Svi na svoja mesta i usredsredite se na lopticu. Napred, Charlie Browne! Izbaci ga! Znam da voliš da te bodrim, ali ne mogu da smislim ništa osim napred, Charlie. Pa, vikni, prebaci ga bacaču ili nešto kao neće ni videti loptu od brzine. A možeš i pokaži mu ko je najbolji. Je li bi mogao da mi zapišeš to? Nema šanse da sve to zapamtim. Ko je najbolji? Da, ova mi se baš dopada. Ni ova nije loša. Prava za podstrek. Hvala. Ovo će mi mnogo pomoći. U redu, bacaču! Baci je ka njemu! Neće ni videti lopticu od brzine. Pokaži mu ko je najbolji! Charlie Browne, ne staj sada! Samo napred! Možeš ti to, Charlie Browne! Bacaš kao pravi šampion! Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. I stari dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Beskrajno duga noć. Zdravo, Charlie. Jesi li budan? Da, budan sam. Jer me ti zoveš u 3 sata ujutru. I tebi se ne spava, ha? Imaš li nešto dobro za čitanje? 3 sata ujutru je. O tome ti i pričam. Ponekad kad ne možeš da zaspiš, uzmeš nešto da pročitaš. Čekaj malo. Mislim da mi neko kuca na vrata. Charlie? Evo ti, čitaj ovo. Zdravo, Charlie, opet ja. Knjige su ti dosadne. I dalje mi se ne spava, pa... svašta mi se mota po glavi u poslednje vreme. Volim da pričam sa tobom, jer me ti uvek saslušaš. Hej, Charlie, stvarno ne mogu da zaspim, znaš? Misliš da ležim budna i mislim previše, jel da? Možda mi samo treba da čujem nešto lepo. Jel imaš nešto lepo da mi kažeš, Charlie? Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. I stari dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Beethovenov rođendan. Srećan Beethovenov rođendan! Ove godine Beethovenov rođendan pada u nedelju. To je danas. Prošle godine je pao u subotu.
Sledeće godine će pasti u ponedeljak. Hej, baš neki čudan čovek. Kako god, tradicija nalaže da za Beethovenov rođendan dečaci kupe skupe poklone devojčicama. Tradicija? Moja tradicija. Znam da nećeš ništa da mi kupiš. Znam da me mrziš. Nisam rekao da te mrzim. Onda mi kupi nešto! Šta misliš da mu pošaljem čestitku? Beethoven je mrtav. Stvarno? Sačuvala sam markicu. Nisi mi rekao da je Beethoven mrtav. Zašto da ti govorim nešto što svi već znaju? Ne volim da sam neobaveštena. Znaš šta Beethoven nikad nije imao? Rođendansko slavlje. Ne. Beethoven nikada nije imao devojčicu koja mu je dosađivala da joj kupuje poklone. Nije. Siroti Beethoven. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I stari dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Beethovenov život. Znaš šta ima novo? Pišem knjigu o Beethovenu. Postoji jedna devojčica koja se sviđa, vidiš? Ali on ne obraća pažnju na nju. I znaš šta će ona da uradi? Pogađaj. Šutnuće njegov klavir. Šta misliš o tome? Rekla je. Veoma bolno, zar ne? Pa, pogodi šta se dešava u drugom poglavlju. Opet ga je šutnula! Ti si poslednja osoba na svetu koja treba da piše knjigu o Beethovenu, Lucija. Ne znaš ništa o njemu i ne znaš ništa o muzici. Ne dopadam ti se, zar ne? A šta bi rekao kada bih ti rekla da mogu da dokažem da je svu Beethovenovu muziku napisala njegova majka? To je najgluplja stvar koju sam ikada čuo. Ti ne voliš žene, zar ne? Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I stari dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Bez kiše. O ne. Bez veze. Svaki put kad nešto isplaniraš, padne kiša. Kišo, kišo, odlazi, dođi neki drugi dan. Sakri me. Zapravo, veoma je jednostavno. Samo sam stao ovde, ovako, i onda sam rekao: Kišo, kišo, odlazi, dođi neki drugi dan. Zastrašujuće, zar ne? Za ime sveta. Ne znam da li da zovem doktora ili menadžere za talente. Misliš li da imam nadprirodne moći? Možda će me zbog toga strpati u zatvor. Neću da idem u zatvor! Smiri se. Još nismo sigurni da si ti ovo izazvao. Dogodilo se samo 2 puta. Ako uspeš to još jednom, onda ćemo imati naučne dokaze da možeš da zaustaviš kišu. Samo treba da sačekamo da opet počne da pada. A da li mogu da se registrujem u Zavodu za patente? Za Minimax produkcija Studio.
Snoopy. Snoopy. I stari dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Blokiranje. Američki fudbal je moj omiljeni sport. Volim trčanje i prolaženje i udaranje i blokiranje. Da li dečaci igraju fudbal? Dečaci obožavaju američki fudbal. Možemo li da napadnemo bacača? Naravno. Uspela sam. Treba da vežbaš blokiranje, Marsi. Trčat ću ka tebi, a ti probaj da me uhvatiš prije nego što stignem do gol linije. Ne volim da igram s tobom, Marsi. Marsi, ne blokiraš drugog igrača tako što ga vučeš za kosu. A za šta onda da ga uhvatim? Samo me ne vuci za kosu. U redu, pokušaj opet. Evo me, stižem. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I stari dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Bolje ikad nego nikad. Baka je ljuta na mene. Kaže da je neoprostivo što moja zahvalnica kasni 6 nedelja. Pa ja nisam znala da je 6 nedelja tako mnogo za jednu baku. Rado bih pisala baki i deki, ali ne znam kako da ih nazovem. Ne brini zbog toga. Biće im drago što im pišeš. Dragi starci, svi kažu da baka i deka vole da razmaze svoje unuke. To me baš raduje. Pa zar nije trebalo da im se zahvališ za poklon? A ti izgleda tražiš još. Ne znam šta da kažem. Kaži samo hvala. Dragi bako i deko, samo hvala. I izvinjavam se što mi je ovoliko trebalo da se zahvalim za božićni poklon. Ali bolje ikad nego nikad, ha? Ha? Šta misliš? Nisam siguran. Dodat ću još jedno ha. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I stari dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Bolna ljubav. Halo, Charlie? Ja sam Marsi. Zovem te da ti kažem da dolazim da te vidim, Charlie. Mene? Da, želim da razgovaram sa tobom. Sa mnom? Da, i molim te prestani da govoriš sa mnom. Molim? Zdravo, Charlie. Da li bi možda išao na predstavu sa mnom? Šta se igra? Šta se igra? Dođem skroz dovde, Charlie, i pitam te da ideš sa mnom na predstavu, a ti pitaš šta se igra? Zašto hramlješ, Bato? Marsi me je šutnula. Sviđaš joj se? Marsi! Možda si u pravu, Sali, ali nisam mislio da joj se toliko sviđam.
Šutnula me je i u drugu nogu. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I Star Dobri. Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Borba ispred ekrana. U redu. Ustaj da promeniš kanal. Ustani da bih ja sela. O, ne, ne opet. Nikad ne mogu da gledam ono što ja hoću da gledam. Nikad, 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 nikad! Jesi li završio? Voleo bih da tvoja emisija bude loše ocenjena. Kada si već na nogama, donesi mi sladoled iz kuhinje. Čudi me da nisam osedeo do sad. Gde je moj sladoled? Lucija je strpljiva kao proključali čajnik. Promeni kanal. Šta? Opet? Samo što sam ga promenio. Odakle ti ideja da ja treba da poletim kad god se tebi ćefne? Od ovih 5 prstiju, jedan prst ništa ne znači. Ali kada ih skupim ovako, u jednu celinu, oni se pretvaraju u oružje koga se treba čuvati. Koji si kanal ono htela? Zašto vi ne možete da se organizujete tako? Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I Star Dobri. Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Borba za hranu. Šašavi psu, zašto me pratiš svuda? Jel treba da sam počastvovana tvojim prisustvom? Beži! Gubi se odavde! Zašto misliš da te svi žele u svom društvu? O, Snoopy, tu si. Baš mi je drago što sam te našao. Upravo sam hteo da... Dosta mi je više tvojih uvreda! Hajde! Dođi da se potučemo! Hajde! Hteo sam da kažem da ti je večera spremna. Stavio sam je tamo ako si gladan. Hajde! Pusti sad jelo! Bori se kao čovek! Ne, neću da se rukujemo! Ako hoćeš da se izvučeš iz ove tuče, morat ćeš da se izviniš tako što ćeš da mi poljubiš ruku. Izvinjenje prihvaćeno. Kako se ono kaže, ponos se ne maže na hleb. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I Star Dobri. Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Čarapa. Bato, šta bi se desilo ako okačiš čarapu baš lepo, ali je Deda Mraz ipak ne vidi? Da li ćeš i dalje dobiti poklone? Ne znam, ali neki od nas ne bi baš da rizikuju.
Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy! I start dobri Charlie Brown! Snoopy! Od Šulca. Božićne čestitke. Vodim spisak svih ljudi koji mi nisu poslali čestitku za Božić i posle se ljutim na njih. Izgledaš zbunjeno. Čekaj samo da vidiš moj spisak ljudi koji mi nisu poslali poklon. Jesam li poslala čestitku Marli prošle godine? Jesi, sećam se, jer si rekla da ona tebi nije poslala. Mislim da ću joj poslati jednu u svakom slučaju. Možda se postidi. Jel prikladno da se pošalje čestitka učiteljici? Jeste, što da ne? Gde da joj pošaljem? Njenoj kući. Učiteljice imaju kuće? Jesam li poslala čestitku Karloti prošle godine? Da, mislim da jesi. A da li je ona meni poslala? Da, mislim da jeste. Onda je prikladno da joj pošaljem i ove godine. Da, pretpostavljam da jeste. Karlota, baš imaš sreće. Vidi sve ove ljude kojima moram da šaljem božićne čestitke. Ako te to toliko muči, što to radiš? Ako ne uradim, zamrzit će me. Evo vidi Loretu. Ako joj ne pošaljem, ima da me mrzi. Ne, neće. Neće? Zbogom, Loreta! Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy! I star dobri Charlie Brown! Snoopy! Od Šulca. Božićni duh. Ovo je poslednji za Božić od bake. Čarape! Dobiti čarape za Božić je baš bez veze. Dobiti rukavice za Božić je još gore. Kako neko može da pošalje tako šašave stvari? Sedmi januar. Dragi bako i deko, Šta to radiš? hvala vam za božićni poklon. Pokušavaš da ja ispadnem loša? Stvarno sam bio srećan da dobijem rukavice. Pišeš zahvalnicu istog trena samo da bih ja ispala loša, zar ne? A sledeće godine mi Deda Mraz kod bake ništa neće ostaviti. To je bilo veoma lepo sa vaše strane. Pokušavaš da me izludiš! Zašto moraš da... Luci se isto svideo poklon i ona vam se puno zahvaljuje. Sačekaj malo, trknuću po kovertu i markice. Voli vas, Linus. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy! I star dobri Charlie Brown! Snoopy! Od Šulca. Božićno iznenađenje. Možeš li da prestaneš da šetaš, veliki bato? Šta nije u redu? Zabrinut sam za Snoopija. Poveo je njegove izviđače pešice na božićno kampovanje i bojim se da se možda izgubio u ovoj snežnoj oluji. Ako njega budu pratili, sigurno će se izgubiti. Ne znam, ja sam nekako stekao utisak da je on stručnjak za snalaženje u prirodi.
Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. I Star Topri. Charlie Brown. Od Šulca. Branići sestrinu čast. Pogledaj, vidiš li to? Šta da li vidim? Ništa. Eto šta. Ništa nema da se vidi, jer ništa nisam dobila za dan zaljubljenih. U pravu si. Ni jedna čestitka. Moj slatki majmunčić mi nije poslao bombonjeru, ni prsten, niti bilo šta. Tvoj najbolji drug Linus mi ništa nije poslao. Slomio mi je srce. Inače, ako naletiš na mog kiselo-slatkog majmunčića, zvekni ga u nos. Kiselo-slatkog? Nisi ništa poslao moje sestri za dan zaljubljenih, Linuse. Slomio si joj srce. Zapravo, trebalo bi da ti razbijem nos. Nadam se da nećeš. Verovatno bi promašio i pogodio me u oko. Ali nikad nisam ni rekao da ću joj poslati nešto. Sve je to ona umislila. Tako da ako još uvek želiš da me zvekneš u nos, samo napred. Kako bi bilo da ja ispružim pesnicu, a ti naletiš na nju? Danas sam poprilično besna. Ne želim ikoga da vidim, niti da mi se iko obraća. Sklanje mi se s puta. Je li bolelo? Nije, ali moglo bi ako ne pobegnemo. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. I Star Topri. Charlie Brown. Od Šulca. Bratstvo. Šta nije u redu? Treba da pročitam ovu knjigu i uradim analizu teksta za školu do sutra. Pretpostavljam da bi ti mogao da mi je pročitaš, jel da? Samo pročitaj uzbudljive delove, preskoči dosadne delove i opise. Znaš da čitaš. Zašto je jednostavno ne pročitaš? Čitanje je naporno. Ne volim da radim ništa naporno. E pa znaj da je i slušanje naporno. Nisam htela ni da slušam. Baš si mi ti neki divan brat. Samo zato što ti nećeš da mi pomogneš, dobit ću jedinicu. Sestri, moraš da pomogneš! Hej, već sam čitao ovu knjigu. O gusarima je. To je sve što treba da znam. Ostalo ću da izmislim. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. I Star Topri. Charlie Brown. Od Šulca. Brčkanje u bazenu. Zainteresovanim stranama. Molimo vas da dozvolite da naša dva stručnjaka zarone u vaš bazen i tako ispitaju kvalitet vode. Ovo zvanično pismo upućuje predsjednik Svetske inspekcije za kvalitet vode u bazenima.
Pa ne možeš biti predsjednik celog sveta. I kad bi bio, ne bi rekao molim vas. Ali, ako zaista želiš vežbu pod vodom, znam odlično mesto za to. Prestani da mi izazivaš osjećaj krivice. Prvi sam došao. Novčić? U redu, bacat ćemo novčić. Glava ostajem u bazenu. Pismo, puštam tebe, a ja tražim drugo mesto. Bestraga. Zašto sam uopšte predložio ovako nešto? Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I Star Topri. Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Brojevi. Ovo su jedinice. Kako znaš da nisu 11-ice? Ako se 3., 6. i 9. naljute i odu, onda bismo imali 11-ice, vidiš? Vidim. Da bi radio sa brojevima, moraš da ih razumeš. A sada šta je ovo? Dvojke. Ne, to su 5 220 dvojki. Ali kako znaš da one nisu 2 220 dvojke sa 9 dvojki u sredini? Zato što su dvojke uvek iskrene. Nemoj da veruješ trojkama. One vole da se pretvaraju da su slova M. Nekada se okrenu na drugu stranu pa pomisliš da su E. A nekada čak legnu i na leđa da bismo pomislili da su V. Vrati se! Pokazat ću ti par šestica koji vole da se pretvaraju da su nosivi. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I Star Topri. Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Brzi letnji pas. Hej ti! Sramota je kako se ponašaš. Ti lenji, šašavi psu. Zašto samo ležiš tu po ceo dan? Silazi sa te kućice i idi juri neke zečeve. Čekaj malo, Frida. Ko si ti da govoriš mom psu šta treba da radi? Ko si ti da govoriš bilo kome šta da radi? Zašto ne gledaš svoja posla? Ako budemo želeli tvoj savjet, tražit ćemo ga. Ne znam, možda sam ipak ja pogrešio u vezi sa tobom. Možda bi stvarno trebalo da juriš zečeve. Dobro, Frida. Hoćeš da vidiš kako Snoopy može da bude lovački pas? U redu. Priprema. Pozor. Kreni! Wow, vidiš li tu brzinu? Već se vratio. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I Star Topri. Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Brzi test. Brzo, Marsi, koji je odgovor na prvo pitanje? Ne mogu vam reći, gospodine. To bi bilo varanje.
O, pravo si, Marsi. Na šta li sam mislila? To ne liči na mene. Mora da imam nekakav prekid filma. 10. Upisala. Kako bih ovo mogla da znam? Marsi, znaš li koji je odgovor na drugo pitanje? Gospodine, znate da ne smem da vam kažem odgovor. Mogu li možda nekako da ga iznajmim? Bestraga, ovo je smešno. Odgovor na ovo niko ne može da zna. Brzo, Marsi, da li je možda odgovor na treće pitanje Indija? Tačno. Kako ti uvek znaš sve odgovore? Tako što sam radila domaći i učila za kontrolni. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I star dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Brzi upitnik. To si napisao svom izdavaču? Ime pisca Snoopy. Adresa prebivališta kućica za pse. Telefon nije navedeno. Školovanje i osnovna stručna sprema. Izbačen iz škole za dresiranje. Kratka biografija. Bilo nas je 8 biglova u okotu. Imali smo srećan život, puno hrane i dobar kavez. Mada život okružen žicom može i malo da te rastuži. Bračno stanje. I jednom, zamalo, ali to je duga priča. Predlozi za bolju prodaju knjige. Pravo remek delo. Preporučite ga svojim prijateljima, psima, zečevima i pticama, ali nikako i mačkama. Razlog za pisanje. Imao sam potrebu nešto da napišem. Morao sam nešto da radim. Ne može se samo spavati po čitav dan. Ova pitanja služe kako bi se javnost pripremila za sadržaj knjige. Prilično je detaljno. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I star dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Čarapa. Hej, treneru, upravo pišem članak o smešnim situacijama do kojih dolazi u toku bejzbol mečeva. Ako se setiš nečeg smešnog, obavesti me. Ko bi rekao, jedna čarapa ti je odletela čak do ograde na sredinu terena. Sigurno si oborio neki rekord. Je li ovo bila najdalje bačena čarapa ikada? Ili samo najduža čarapa? Slušaj, a šta kažeš da se vratiš na centar terena gde ti je i mesto? Ovo je izgleda ono doba godine kada su bejzbol treneri preterano osetljivi. Doneću ti nešto što će ti dobro doći. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I star dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca.
Ćebence. Šta se ovde događa? Kako da uklonim ukus psa sa palca? To je moje ćebe, ti šašavi psu. Ne, ja ću uzeti ćebe, a ti zadrži palac. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I star dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Čekanje u redu. Jednu molim. Jel znaš šta sada radim? Pretvaram se da me vodiš u bioskop. Ali ne vodim te, Sali. Mi samo čekamo u istom redu. Pretvarala sam se da si me pozvao i rekao da li bi išla sa mnom u bioskop. A ja sam rekla, to bi bilo lepo. Hvala što si me pozvao. A onda sam se pretvarala da si došao po mene i da smo šetali dovde zajedno. Pa, možeš da prestaneš da se pretvaraš, jer se to nikada neće dogoditi. Jednu molim. U redu. Zbog toga ću ići sa bilo kim ko stoji u redu iza mene. U redu, Sali. Jednu molim. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I star dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Čekanje. Ako školski autobus ne dođe uskoro, idemo kući. Pa morat ćemo još da sačekamo. Koliko još? Recimo 20 minuta. A recimo 4 sekunde? Zašto svako jutro žurim da stignem 10 minuta ranije da ne bih propustila školski autobus? I onda stojim ovde 10 minuta nadajući se da autobus neće doći. Jednoga dana će biti ovde spomenik. I znaš šta će na njemu pisati? Ovde je Sally Brown protraćila najbolje godine svog života. Mogla je da spava još 10 minuta. Probudi me kad stigne autobus. Evo ga, dolazi. Stigao je već do pola ulice. Prerano si me probudio. Mogla sam da spavam još 10 metara. Probudi se, Sally. Kod škole smo. Samo nastavite, vozaču. Još jedan krug oko parka. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I star dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca.
češi, češi, češ. Evo me, stižem, evo me. Izvini što kasnim. Čitavih 10 sekundi. O, hajde, siđi već jednom da jedeš. Znam šta hoćeš da kažem, ali neću da kažem. Odbijam. Besmisleno je. Možeš da umreš od gladi što se mene tiče. Mogu i ja da budem tvrdoglav kao ti. Neću da kažem. Neću. O, zajme sveta. Dobro. Izvinjavam se takođe i tvom stomaku. Ovo je neizdrživo. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I star dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Čestitka za dan zaljubljenih. Ove godine neću da kupim ni jednu čestitku za dan zaljubljenih. Umesto toga, napravit ću ih sam. Voleo bih da nacrtam srce na čestitki, ali ne umem to da uradim. Samo nacrtaj polovinu srca. Sada, pre nego što se mastilo osuši, preklopi papir. Kome ih šalješ? Ljudima koji je ne voliš? U redu, morat ću da kupim jednu. Ali ću sam da napišem lepu pesmicu. Dragi pesniče, hvala vam na vašoj čestitki. Žao nam je što vas obaveštavamo da trenutno nismo zainteresovani. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I star dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Činjenica. I stigli smo. Ovde ćeš sutra provesti svoj prvi školski dan. Sve od zabavišta pa do 7. razreda. Znači, 8 godina. Dok završim, bit ću mator čovek. Ovde ćemo čekati školski autobus. I kada dođe, ući ćemo u autobus sa užinom i torbama. Ovo je sve gore od goreg. Na noge lagane, osvanuo je prvi dan škole. Neću da idem. Bolje izađi odatle. Šta će reći tata? On me razume. Kaže, kad je bio mali, 3 dana je bio sakriven ispod kreveta. Hajde, izlazi odatle. Neću da idem. Mrzeće me čuvari. Tamo nema čuvara, već vaspitačica. Možda me strpaju u tamnicu. Kad će stići vozilo za zatvorenike? Misliš autobus? I sama si rekao da većina onih koji su išli u vrtić i nisu baš nešto uspeli u životu. Jel može vrtić da se preskoči? Mogao bih odmah da pređem na viši nivo. Položit ću prijemni za srednju. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I star
čišćenje. Blatnjavko, ti si nemoguć. Istina. Tek je 8 ujutru, a ti si već uspeo da se uvaljaš u blato. Aha. Izgleda da će biti sjajan dan. Blatnjavko, sav si prljav. Zašto ne pokušaš da budeš malo uredniji? Mnogo je praktičnije biti prljav. Ni devojke, ni komarci me nikad ne napadaju. Usporavaš, Blatnjavko. Zakasnit ćemo u školu. O, čekaj malo. Mislim da ima malo peska u cipeli. Tako. Sad je bolje. Ne mogu da idem brzo kad imam nešto u cipeli. Majko mila. Za Minimax produkcija Studio. Da, učiteljice, ja sam Blatnjavko. O da, u vašem sam razredu cele godine. Samo me niste primetili. Zato što me domar stalno baca u kantu za otpatke. Snoopy. Snoopy. I star dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Čitanje za raspust. Učiteljice, jesam li dobro razumela? Treba da pročitam knjigu tokom zimskog raspusta? Pravu knjigu, celu knjigu. Samo zašalite, zar ne? Sigurno je tako. Nije tako? Ha, ipak se šalite. Ne šalite se? Srećni praznici. Ne mogu da verujem. Jesi li čula to, Marsi? Imaš li neki predlog? Koju knjigu da pročitaš? Ne, nego kako da se izvučemo. U redu, Marsi. Koju knjigu da pročitam? Na primjer, jednu od Catherine Ann Porter ili Joyce Carol Oates ili Pamela Hansford Johnson. Zaboravi, Marsi. Sve te autorke imaju 3 imena. Dok završim sa čitanjem imena autorke, bit ću preumorna da pročitam knjigu. Vi ste zaista čudni, gospodine. Eto, završeno. Priča o 2 grada je upravo bila na televiziji. Odgledala sam ceo film. Tako da više ne moram da čitam knjigu. Jedino što baš i nisam razumela je deo o šamponu, sapunu, kafi. To su bile reklame, gospodine. Za Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy. I star dobri Charlie Brown. Snoopy. Od Šulca. Čitanje za raspust, drugi deo. Škola počinje sutra, gospodine. A vi dalje klizate, iako niste pročitali knjigu koju je trebalo da pročitate tokom raspusta. Šta si ti, Marsi? Moja savest? Da sam ja vaša savest, gospodine, dovela bih vas u red. Da si ti moja savest, Marsi, drugčije bih ja sa tobom. Evo mog sastava o tome šta sam pročitala tokom raspusta. Čitanje je nešto uz šta najradije provodim vreme. Ne mogu više ovo da slušam. Čitam svaki dan. A znate li šta čitam? Kutije sa pahuljicama. Nema ničeg lošeg u čitanju kutije sa pahuljicama. Neki od najboljih priča koje sam pročitala bile su na njima. A čak ne morate ni da okrećete strane. Predviđam da će jednog dana kutije sa pahuljicama osvojiti Pulitzerovu nagradu. Vidiš, Marsi, uspela sam. Vi ste čudni, gospodine. Učiteljice? Moj sastav? Ja u meni. Bila je toliko zauzeta dosađujući meni učiteljice, tako da nije stigla ništa sama da pročita. Okreni se, Marsi. Ne mogu da dopustim sebi da se družim sa onima koji ne rade svoj domaći.
Minimax produkcija Studio. Snoopy. Snoopy! I stari dobri Charlie Brown. Snoopy! Od Šulca. Čitanje. Moj sastav je o važnosti čitanja. Čitanje je važno. Recimo, na primjer, da dobijete pismo od svoje bake. Želite da pročitate šta je napisala, zar ne? Mislite da piše zato što joj je dosadno? Još jedan primjer. Ako ne znate da čitate, kako ćete da pročitate Rat i mir? Ako ne pročitate, Lav Tolstoj će vas mrzeti. Da li stvarno želite da vas mrzi Lav Tolstoj? Da zaključim. Ako me pitate da li je čitanje stvarno važno, reći ću vam da. Ako kažem ne, dobit ću lošu ocenu. Za Minimax produkcija Studio. Ovo je moj sastav o Volteru Dimeru, koji je izumeo žvakaću gumu. Audiovizualna učiteljice. Snoopy. Snoopy! I stari dobri Charlie Brown. Snoopy! Od Šulca. Čitav dan na ledu. Svaki put kad izađem napolje s ovim teškim kaputom, okliznem se na led. Toliko je težak da ne mogu da pomerim ruke. Zato ne mogu da ustanem, pa moram da ležim i umiram od hladnoće. Koliko je to strašno. Znam kako se osjećaš, Charlie Browne. Kad god odem na plivanje, ja se udavim. To me stvarno nervira. Da li bih mogla ja nekako da ti pomognem? Jednom sam gledala film u kome se kornjača prevrnula na leđa. Bila je potpuno bespomoćna. Sve što je mogla je da mlati nogama. I mlati, i mlati. Gubi se odavde! Ne! Vrati se! Uspeću! Snoopy! Znao sam da mogu da računam na tebe, moj verni prijatelju! O, majko mila! Za Minimax produkcija Studio. Snoopy! Snoopy! I stari dobri Charlie Brown! Snoopy! Od Šulca! Crna lista. Ako bi neko ko ti je blizak primetio određene mane na tebi, da li bi želeo da ti skrene pažnju na njih? Pa, da. Što da ne? Onda krećemo! Napravila sam listu svih tvojih mana. Kada sam jednom počela, teško mi je bilo da se zaustavim. Mane? Ti ovo nazivaš manama? Nisu ovo mane. Ovo su karakterne osobine. Zašto stalno imaš želju da me kritikuješ? Mislim da imam dar za primećivanje tuđih mana. A šta je sa tvojim manama? Imam dar da se ne obazirem na njih. Ti se uopšte ne uklapaš u moju sliku kakav bi mlađi brat trebalo da bude. Trebalo bi odmah da započnem postupak samoispitivanja, da otkrijem gde se kriju moje mane, ne bih li postao što sličniji tvojoj zamisli kakav bi trebalo da budem.
Ne razumem taj nasledni faktor. A šta to tačno ne razumeš, Lucija? Kako si ti nasledio svu glupavost? Za Minimax produkcija Studio.